I septembar će u Kraljevačkoj biblioteci biti u znaku knjige i čitanja, a čak dva programa biće organizovana povodom Međunarodnog dana pismenosti. Jedan od njih je kviz takmičenje Negujmo srpski jezik u kojem će učestvovati učenici osnovnih škola, a koji je planiran u sredu 7. septembra od 13 časova, dok će drugi biti organizovan dan kasnije u četvrtak 8. septembra od 19 sati i tom prilikom profesorka doktorka Rajna Dragićević održat će predavanje na temu srpski jezik u digitalnom društvu. Osim toga, u biblioteci su se potrudili da i tokom ovog meseca organizuju za svakog po nešto. Gost Kraljevačke biblioteke 12. septembra biće kulturolog i komunikolog profesor dr. Zorica Tomić sa Filološkog fakulteta u Beogradu. Tom prilikom održat će predavanje na temu šta se dogodilo sa našom privatnošću. O svakodnevici, prožetoj digitalnim formatima, govorit će sa sociološkog i kulturološkog aspekta. Program počinje u 19 časova. U petak 16. septembra od 19 sati biće održan literarno-muzički performans Od rešenja u kojem će učestvovati Alen Šteger i Jure Tori. Književnik i publicista Mirko Demić čitalačkoj publici predstavit će svoj roman Ruža pod ledom u kome kroz 50-ak priča evocira uspomene na svoje detinstvo i odrastanje u zavičaju na sunarodnike i pretke u Hrvatskoj. Pored njega o knjizi će govoriti Tatjana Janković. Promocija je zakazana za 20. septembar sa početkom u 19 časova. Trilogija Zelen babini darovi biće predstavljena u četvrtak 22. septembra od 13 časova, a autorka Ivana Nešić govorit će i o svojoj knjizi Mika putovanje kroz tri vatre. Povodom stogodišnjice od rođenja Vaska Pope 28. septembra sa početkom u 19 časova biće održan program pod nazivom Pesnička građevina Vaska Pope kao temelj srpskog posleratnog modernizma. O jednom od najznačajnijih srpskih pesnika i njegovoj poetici govorit će dr. Jelena Mladenović. Poslednji u nizu programa u ovom mesecu planiran je u petak 30. septembra od 19 sati. U pitanju je tradicionalni serijal koji se organizuje u biblioteci, tumačenje biblijskih tekstova. Tom prilikom dr. Ivica Živković govorit će o najvećim iskušenjima u duhovnom životu savremenog čoveka. Svi programi biće održani na dečijem odeljenju Kraljevačke biblioteke.